غرباء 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 غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim On, i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, taj od upućenih, a koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolje upute uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim, na prošloj džumi započeli smo komentar riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojima nas obavještava o stvarima koje su uzrok naše propasti, o stvarima koje su uzrok našega spasa, o stvarima koje su otkup za grijehe koje činimo i o stvarima koje su uzrok da Allah subhanahu wa ta'ala nam poveća stepene ili da ređe kod njega. Te prilike smo prokomentarisali stvari koje su uzrok naše propasti i stigli do stvari koje su uzrok našeg spasa. Tri stvari su uzrok spasa, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. A to su pravednost u ljudi i zadovoljstvo. Zatim, umjerenost u bogatstvu i siromaštvu i strah od Allaha u tajnosti i javnosti. Što se tiče prve stvari, pravednosti u ljutnji i zadovoljstvu, vrijedno je znati da je pravednost suprotna nepravdi i da je Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao kao pravednoga, onoga koji nikome ne čini ni najmanji vid nepravde. Pa je objavio knjige, poslao poslanike, zadužio meleke da pišu ljudska djela, učinio zemlju dokazom za ili protiv čovjeka, učinio čovjekove dijelove tijela dokazom za ili protiv čovjeka, a na sudnjem danu će uspostaviti precizne vage, sve to radi pravde, kako se nikom ne bi učinila ni najmanja nepravda. Pa šta god bude čovjek učinio, bilo to dobro djelo malo ili loše isto tako malo, na sudnjem danu će to čovjek vidjeti. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, kada nas obavještava o tome da će na sudnjem danu postaviti precizne vage, kaže nakon toga: a ako bude nešto teško, koliko zrno gorušice, le etejna biha, mi ćemo to na vidjelo iznijeti. Dakle, ako činiš nekako dobro djelo koje je vrlo malo, isto tako loše koje je vrlo malo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi ćemo to iznijeti da vidimo. Nakon što Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao kao pravedno i uspostavio nebese i zemlju i sve ono što je na njima između njih, na apsolutnoj pravdi naređuje svojim robovima, to jeste nama, da budemo pravi. Pa kaže u Kur'anu Kerimu: inna Allahe je'muru bil adl, Allah naređuje pravdu. A u drugom kuranskom ajetu kaže: inna Allahe je'muru en tu'eddul emanati ila ehliha, Allah naređuje da se povjerljiva mesta i pozicije daju onima koji ih zaslužuju, nikom drugom.
إذا حكمتم بين الناس تحكموا بالعدل. إن رجل يستطيع dacă da sudite među ljudima budete pravedni. I ovdje nije Allah rekao kada sudite među muslimanima, nego među ljudima uopće na što obuhvata i muslimani i nemuslimani sve ostalo. Pa kada sudiš među dvojice muslimana moraš biti pravedan. Kada sudiš dvojici nevjernika moraš biti pravedan. Kada sudiš muslimanu i nevjerniku moraš biti pravedan. Kada sudiš dvojici bogataša moraš biti pravedan. Kada sudiš dvojici siromaha, isto tako. Kada sudiš bogatom i siromašnom, moraš biti pravedan u potpunosti. Moraš biti pravedan i pravoslimanu i nemuslimanu. I tvojim roditeljima, i tvojoj ženi, i tvojoj djeci, i komšijama, i rođacima, i svim ljudima. Prema svima moraš biti pravedan, pravedan i nema nikako izuzetka. I ne samo u tvojem odnosu prema njima, već i kada govoriš. Zbog toga što često ljudi su koliko toliko pravedni kad je u pitanju odnos prema ljudima. Međutim, kada počnu govoriti o nekom, to je u većini slučajeva nepravda. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu: وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. I kada govorite, pravedno govorite, pa makar se ticalo i srodnika, oni koji su ti najbliži, tvoje rodbine, tiče se tvoga baba, mora pravedno. Tiče se tvoga brata, mora pravedno, ne može drugačije nikako, ne vrati njegovu stranu zato što mi je babom. I zato što mi je brat i zato što mi je rod, nema to. Kada govorite, kaže Allah, govorite pravedno nikako drugačije, pa makar se ticalo vaših srodnika, oni koji su vam rodbina. I nikako ne smije sebi dozvoliti da to što nekom ne voliš ili se s nekim ne slažeš, ili te neko mrzi ili ti neko čini nepravdu, da ti prema njemu budeš nepravd. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu: وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا. I nemoj nikad da vas mržnja koju prema nekim ljudima nosite natjera pa da nepravedni prema njima budete. Nemoj to nikako da se desi. Nakon toga dolazi naredba i jedinu budite pravedni. Zbog čega? Huwa aqrabu lit-taqwa. Zbog toga što je to najbliže bogobojaznosti. Nakon toga druga naredba: i bojte se Allaha, kaže Allah. Bojte se Allaha po pitanju ove pravde i pravednosti. Zbog čega? Inna Allaha khabiru bima ta'malun. Zbog toga što Allah dobro obaviješte i zna šta vi radite. Zato musliman mora biti prema svima pravedan i biti mu u tome uzor poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je u svemu bio pravedan alejhi salatu ve selam. I historija sličnoga u pravdi nije zabilježena poput poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato se prenosi da jedne prilike došao jedan čovjek da se zauzima za jednu osobu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik ne uspostavi nad tom osobom šarijetsku kaznu za krađu, a to je cijecanje ruke. Pa kad ga je čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta hoće ovaj čovjek, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: tako mi Allah, kada bi moja čerka Fatima ukrala, ja bi ruku cijela. Kada bi ona ukrala, ja bi ruku cijela. A kako je stanje onda sa drugim? Dakle, apsolutna pravda. Ako bi se ona ukrala, ja bi njoj ruku cijela. Kako onda da dolaziš kod mene i da tražiš protekciju, da ne izvršimo kaznu koju je Allah subhanahu wa ta'ala iznad sedam nebesa propisao onima koji kradu? Kaže, kada bi moja čerka ukrala, ja bi ruku cekao. Zbog toga kada su nekad nevjernici slali svoje špijune među muslimanima, da ih snime, da vide kakvi su i šta su, kada bi se vraćali ovi špijuni, kažu, to je narod u kojem kada bi čerka njihovog glavnog, onoga koji ih predvodi, nešto ukrala, ovi ljudi bi odsekli ruku. Kada bi čerka onoga koji predvodi nešto ukrala, ovi ljudi bi odsekli ruku. Dakle, apsolutna pravda. Isto tako se spominje u hadisu da je neprilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem ravnao safove u džamiji. Pa bi nekog od ljudi imalo gurnuo nazad, a drugoga povukao sebi kako bi izravnjao safove. Pa je došao do jednog čovjeka i gurnuo ga pozadi i primijetio na njegovom licu negodovanje. Pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: je li te zabolelo? Kaže: jest. Hoćeš li da mi uzvratiš istom mjerom? Kaže: hoću. Kaže ovaj čovjek:
Оказывай человеку открыть свой стомак и отказать имя или гурт, но он не бьет в пиве. Та посланник сказал, он не сам открыл свой стомак. И в чем я тебе пришел и полюбил посланник Аллаху алейхи ва саллям завтра. Там каже посланник Аллаху алейхи ва саллям, что ты натирал, но таков поступишь. Каже Аллах посланник, идем у одну битаку. Па не знамо, что це врати жив. Не знамо, что ли остать жив. Па волим, да заднее на уме свету буде, когда сам я у питанию, то да е моє тело, то тако твое тело. Это то ми е био ти, ништа више. Али видимо правду посланника саллаллаху алейхи ва саллям према овому човеку. Иако е посланник саллаллаху алейхи ва саллям тада обнашао функцију преседника исламске државе. Али видимо абсолютну правду. И видимо да нико од људи од присутних не реагује. Како сада човек врати преседнику неке државе? Каже врати, оче врати чисто мјеру воћу, боју. Ако мислите да ти учинио неправду, врати ми исто мјеру. Дакле, посланник саллаллаху алейхи ва саллям je bio pravedan, a ne je salatu salat. I pored toga što je bio pravedan, podsticao je ljude da budu pravedni. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećavao nagradu za pravednost, a s druge strane kaznu onima koji budu nepravedni. Tako je došlo u vjerodostojnom hadisu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao da će sedmorica ljudi biti u hladu Allahovoga arša na sudnjem danu, kada drugog hlada ne bude osim Allahovog, u danu koji traje 50.000 godina. Jedan od dio ti sedmorice jeste el imamul adil. Pravedni vladar. Vladar koji je bio pravedan prema svom narodu. A u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže tri su vrste kadija. Tri su vrste kadija. Prvi, onaj ko sudi među ljudima. Pa vidi istina na čijoj je strani, međutim namjerno presudi pogrešno. Zna istinu, razbejani mu se istina koji je kriv, koji je prav, ali namjerno presudi pogrešno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj uvati, ovaj. Druga vrsta, onaj ko iz neznanja presudi pogrešno pa nekom učini nepravdu, kaže i on je uvati. I ovdje je veliko upozorenje, da čovjek ne sudi među ljudima bez znanja šerijatskog. I da čovjek ne stavlja sebe na poziciju koju ne zaslužuje. Dakle, nemaš pravo da kažeš ja ću suditi među ljudima, ne znaš. A ne imaš znanja. Jer ako presudiš pogrešno, kupio si kartu za džehennem 100%. Pa kaže druga vrsta, onaj koji bez znanja presudi. Dakle, dao sebi za pravo da sudi među ljudima, nije kompetentan za to. Međutim, ako je kompetentan da to radi, pa se trudi maksimalno i bude iskren, pogriješi, ako Bog ne išala, neće imati grije kod Allah subhanahu wa ta'ala. Ali da čovjek sebi da za pravo, a nije kompetentan za to, ne može. Ako se tako desi, karta za džene. I treća vrsta kadije, koji sudi među ljudima, i razbejani mu se vidi šta je istina, i samo postupa po toj istini. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, takav ću džene. I ovdje vidimo opasnost u kojem se nalaze kadije ili sudije. Pogotovo u vremenu u kojem mi živimo. Nema nikakve pravde. Ko ima više, moj ruke su pravde. I to je apsolutna nepravda. I teško se onima koji u ovom vremenu sude na ovakav način među ljudima. Dakle, moraš biti pravedan u svakoj situaciji prema svim ljudima. I ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji mi komentarišemo podvlači pa kaže pravednost u ljutnji. Zbog čega u ljutnji? Zbog toga što se dešava često i može se desiti. Da kad se čovjek naljuti, da jednostavno to provlada kod njega. Pa presudi pogrešno. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio kadijama i sudijama da sude među ljudima dok su ljuti. Pa kaže la yaqdil qadi wa huwa ghadban. Nemoj nikako sudija da presuđuje među ljudima dok je ljut. Dok ga to ne prođe. Zbog čega? Zato što ima velika mogućnost da presudi nepravedno. Pa ne smije sudit kada je, kada je. Dakle, prva stvar kao uzrok našeg spasa jeste pravednost u ljutnji i zadovoljstvu. Druga stvar pa je uzrok našeg spasa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je to umjerenost u bogatstvu i siromaštvu. I ovo je osobina odabrani Allahovi robova koje Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu spominje na kraju sure Furqan. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa ibadur rahman i robovi milostivoga, to jeste Allah subhanahu wa ta'ala, i nakon toga nabraja njihove osobine pa kaže između stavu wa allazina idha
انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا то су они који када уделују не претерују и не шкртају وكان بين ذلك قواما ليس درجه između toga dvoga to jest sredine niti pretjeruju niti škrtare već između toga dvoga u drugom ajetu kaže Allah subhanahu wa taala wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuk i nemoj nikako svoju ruku držati stisnuto kao da ti je vrat zavezan to jest nemoj biti škrt jer onaj kome ruka u vrat zavezana nema mogućnost da ispruži tu ruku i dodije nemoj biti dakle škrt drugim rečima وَلَا تَبْزُدْهَا قُلَّ الْبَسْتِ i nemoj pustiti konstantno ispružen. To jeste da udjeljuješ i kad treba i kada treba i preko svoje mogućnosti da se rasipaš tako dalje. Nemoj tako uraditi. فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا pa ćeš, kaže, biti ukoren i ostaćeš bez išta. Ukorit će te ljudi ako budeš krt. Komentaristat će, govorist će o tebi tako dalje. Ako budeš udjeljivo nekontrolisan, rasipao se, može doći trenutak da ostaješ bez išta. Pa ćeš nakon toga ti samoga sebe koristiti. Zbog toga musliman sebi ne smije nikako dozvoliti da ga šejtan odvede u ove dvije krajnosti. S jedne strane da budeš krt, a s druge strane da pretjeruje. I ovome je jedan veliki islamski princip, a to je da sa tvojim imetkom ne možeš da radiš šta hoćeš. Ja sam zaradio, ja mogu šta hoćeš. E, ne možeš ako hoće biti musliman. Ne možeš. Nego ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao imetak i traži od tebe da ga udjeliš tamo gdje on zadovoljan. I nije ti zabranio da jedeš i da piješ i da imaš auto i kuću i ženu i djecu. Već ti je ibadetom učinio kada porodicu hraniš. Namirnice koje kupiš i poneseš porodici, to ti je ibadet. Sada kad imaš za to nagradu. Dakle, imaš nagradu za to, Allah to nije zabranio. Međutim, traži od tebe da vodiš računa o tom imetku. I zbog toga, kad god hoćeš nešto da udiriš, ili nekom da zabraniš, ne daš, a on ti traži, mora samom sebi da postaviš pitanje. Ako mu dam, imam li odgovor za ovu kod Allah na sudnjem danu. Ako mu ne dam, uskrati mu, hoću li imati odgovor kod Allah subhanahu wa ta'ala. Ako imaš opravdanje, nemoj mu dati. Isto tako ako imaš opravdanje za udjeljivanje, onda daj, jer ćeš moći odgovoriti Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. A došlo u hadisu da čovjek na sudnjem danu neće se pomeriti, dok ne bude odgovorio Allah između ostalog svoj imetak. Kako ga je zaradio i gdje ga je potrošio. Zato ne možeš da radiš sa imetkom koji ti je Allah dao i počastio te koliko ljudi ima, nemaju ništa ili vrlo malo ili nemaju šta naći da jedu. Nemaju vode dovoljno da piju. Allah subhanahu wa ta'ala tebe počastio, ne razbiješ daš o tome koliko ćeš danas pojesti, koliko ćeš popiti i tako dalje. Tražu biti zahvalan i voditi računa o tome i imetku koji ti je subhanahu wa ta'ala podario. Dakle, druga stvar koja je uzrok našeg spasa jeste umjerenost u bogatstvu i siromaštvu. Kaže ovo Allah subhanahu wa ta'ala, budi da prosti meni da ono zbije studiju. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu, rasulullah, salamu, rasulullah. I treća stvar koja je uzrok našeg spasa na ovom i na budućem svijetu jeste strah od Allaha u tajnosti i javnosti. I ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prvo u tajnosti, pa poslije u javnosti. Zbog čega? Zbog toga što je strah od Allaha u tajnosti kada te niko ne vidi. Ili kada te ne vidi oni koji te postaju inače, veći stepen imana i ubjeđenja da te Allah subhanahu wa ta'ala konstantno prati. I zato se često ljudima dešava da se koliko toliko boje Allah u javnosti kad nekog ima, pa kada ja sam hađije, ja sam ovo, ja sam klanjam, ja sam, ajde, sramotam i tako dalje. Pa se čuva grijeha radi toga. Dakle, možda ne ostaje radi Allaha, nego šta će mu ljudi reći. Međutim, onaj ko se čuva grijeha u tajnosti kada ga niko ne vidi, izvršava ono što mu Allah naređuje kada ga niko ne vidi, takav zasigurno to radi, samo ima Allah subhanahu wa ta'ala. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu podsjeća svoje robove da je on vidi subhanahu wa ta'ala i da je sa njima i da ne mogu mu nikako umaći. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala šta god ti radio i šta god od Kur'ana pručio i šta god ti radio, Allah nad vama bdi sve dok se tim zanimate. Sve dok to radiš, što god da radiš, Allah subhanahu wa ta'ala bdi na tobom. I ne možeš mu nikako umaći. I znaš šta govoriš. I gdje ideš i šta pričaš.
i s kim se domunđavaš i šapućeš tamo, a misliš da te niko ne vidi. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu, zar ne znaš da Allah zna sve što je na nebesima i na zemlji? Zar ne znaš da Allah zna sve što je na nebesima i na zemlji? Dakle, ne to što ti radiš, to pojedinac, pa što si, nego sve na nebesima i na zemlji. Sve Allah subhanahu wa ta'ala zna. Pa kaže dalje, nema tajnog razgovora između trojice, a da on nije četvrti. Niti između petorice, a da on nije šesti. Ni da je ni više ni manje od toga, a da on nije sa njima gdje god bili. Sa svojim znanjem, Allah subhanahu wa ta'ala je sad tu. I nemojte misliti, ako si sa dvojicom, sa trojicom nismo savjeli, ja vas nikog mi možemo da petljamo, da govorimo, da planiramo i tako dalje. Nemojte misliti, jer je Allah subhanahu wa ta'ala s tobom. Allah je četvrti u tom slučaju, ili pet ili šesti, nije bitno, više ili manje od toga. I zna dobro šta pričaš. I dobro čuje Allah subhanahu wa ta'ala, ne samo to, već znaš što u srcu nosiš. Ti govoriš nekad nešto da u srcu ne osjećaš, Allah subhanahu wa ta'ala to zna. Zbog toga se boji Allah subhanahu wa ta'ala. I njega se stidi, nemoj se ljudi stidi, nego se Allah stidi, jer on te posmatra dok to radiš, što radiš. Pa ako ti djela u tajnosti, kada te niko ne vidi ili kada te ne vidi oni koji te poznaju, budu kako treba sigurno će ti djela tvoja i ono što radiš u javnosti biti mnogo bolja. I neka ti na tom putu bude posticaj, ajet Kur'ansi u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže inne lezine jakšavne rabbe bil gajn. Oni koji se boje Allaha kad ti niko ne vidi. Lehu magfire, takvima pripada Allahov oprost. Vo eđru kebir i velika, ogromna nagrada koja Allah subhanahu wa ta'ala takve pripremi. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji ga se boje u javnosti i tajnosti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su uvjereni i kad imaju i kad nemaju. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su pravedni i kada su ljudi i kada su zadovoljni. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam popravi naše stanje, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet sa poslanikom alejhi salatu vesselam, sa dobrima, sa šehidima, sa učenima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u cijelom svijetu, da ujedini muslimane, da ujedini muslimane naših prostora, da ih okupi oko Kur'ana i prakse poslanika alejhi salatu vesselam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Takhmin salatu shikra. غرباء غرباء